Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Fabrika patuljaka. Koji je plan za danas, dadilja Šljivka? Idete u posjetu fabrici patuljaka. Zašto? Pa, vaše veličanstvo, u ovo doba godine ima mnogo posla u fabrici patuljaka. Bliži se Božić. Pa, kakve to veze ima sa mnom? Treba da se uverite da su igračke savršene. To zvuči zabavno. Pa to nije zabavno, Holly. Igračke su uvek savršene i sve što ja kažem je savršene su. Moram li da idem? Pa neko mora. Očekuju kraljevsku posjetu. Mogu ja. Reći će da su igračke savršene. Da, zašto ne? A dadilja Šljivka može da pođe sa tobom, da te pripazi. O, sjajno. Zdravo, Holly. Zdravo, Bene. Idemo da vidimo fabriku patuljaka. Da li znaš gde je? Naravno da znam. Ja sam patuljak. Pa gde je? Pratite mene. Ovo je recepcija fabrike patuljaka. Dobro jutro, mogu li da vam pomognem? Zdravo. Princeza Holly je ovdje u kraljevskoj posjeti. Razumem. Možete li da se upišete? Šta da radim? Samo upiši svoje ime i posao. Zovem se princeza Holly, a posao mi je da budem lepa, vilinska princeza. Vrlo dobro. Treba će vam ovi šlemovi. I primetila sam da imate štapiće. Da, mi smo vile. Moram da vam uzmem štapiće. Čarolije nisu dozvoljene u fabrici patuljaka. Patuljci ne koriste čarolije. A mi smo patuljci. Evo je. Danas imam mnogo posla. Imamo veliku poručbinu. Za Deda Mraza. Wow! Pa, jel to Deda Mraz? Pa ne bih rekla, ne. Ho, ho, ho! Dobar dan, Deda Mraze. Mogu li da razgovaram sa starim mudrim patuljkom? Da. Odmah ću ga pozvati. Poziv za starog mudrog patuljka. Neka se odmah javi na recepciju. Zdravo, princezo Holly. Zdravo, stari mudri patuljku. To je Deda Mraz. Izvinite me na trenutak. Alo? Zdravo, stari mudri patuljku. Hoće li one lutke biti spremne na vreme za Božić? Da, Deda Mraze, lutke će sigurno danas biti spremne. I pobrinut ćete se da imaju lepe crvene haljine, zar ne? Da, imat će lepe crvene haljine. Hvala vam, doviđenja. Pa, je li ova lutka koju pravite za Deda Mraza? Da, pravimo ih na stotine i danas moraju da budu spremne. Možemo li da vidimo kako ih pravite? Razume se, ovuda. Da, ići ćemo vozom. Ukrcavanje, prva stanica, prvi nivo, soba sa kompjuterima. Svi se čvrsto držite. Prvi nivo, soba za kompjutere. To je zabavno. Izbučkalo mi se sve u stomaku. Dobro je, zar ne? A sljedećeg puta će biti još bolje. Kako to misliš, sljedećeg puta? Vidjet ćete. Zamrom! Ovdje odlučujemo kako će igračke da izgledaju. Zar ih ne izmišljate usput dok ih pravite? No, ne.
Igračke su osmišljene do najsitnijih detalja. Ništa nije ostavljeno slučaju. O, meni to izgleda kao mnogo napornog posla. A ponosni smo na naš temeljni rad. Ovde biramo boje. To je lutka za Deda Mraza. Da, sada, na primer, ako želim mogu da promenim boju lutkine haljine iz crvene u plavu. Fabrika patuljaka bi onda znala da treba da boji haljine u plavo. Ali Deda Mraz želi crvenu haljinu. Naravno da želi, princezo Holly. To je bio samo primer. Ukrcavanje! Sledeća stanica Fabrika patuljaka. Oh, ne moramo valjda opet dole? Da, dadiljo. Fabrika je duboko dole u korenju drveta. Koliko duboko? Vrlo duboko. Oh. Ukrcavanje! Pa ne idemo mnogo dole, zar ne? Sačekaj malo, Holly. Sledeća stanica, nivo 99. Čvrsto se držite. Moj stomak! Ovo je zabavno! Nivo 99. Fabrika patuljaka. I mašina za smesu. Šta? Mašina za smesu. Wow! Ovuda, princezo Holly. Slobodno me pitaj šta god te zanima. Dobro. Zdravo. Šta ti radiš? Ja povlačim ovu ručku, vaše visočanstvo. Šta još radiš? Ja povlačim ručku da smesa izlazi napolje. Pa zar ti ne dosadi? Patuljcima nikad nije dosadno. A ja sam patuljak. Hvala. Sada idemo dalje. Ovo je mašina za oblikovanje. A šta ti radiš? Ja pritiskam ovo dugme. Ceo dan? Da, ceo dan. Sigurno si vrlo strpljiv. Patuljci su vrlo strpljivi, a ja sam patuljak. Šta se onda dešava? Sledeća je soba za farbanje. Ovde se igračke farbaju. Baš zabavno. Zdravo svima. Zdravo, princezo Holly! Svaki patuljak farba po jedan deo. Jedan boji oči, drugi usta, a sledeći kosu. Neverovatno. Mislila sam da sve završava mašina. Ne, sve radimo rukama. Izgleda kao vrlo težak posao. Mi volimo težak posao. Jer mi smo patuljci! Pa hvala Bogu da sam ja vila. Ćuti, dadiljo. Kada se haljina oboji, lutka ide na sušenje. I onda se pakuje, spremna za isporuku. I evo nas, gotova lutka. A to je odličan primer veštine patuljaka. Zar lutkina haljina ne treba da bude crvena? Šta? Potpuno si u pravu, princezo Holly. Ali nema veze. Nekada se desi greška kada praviš tako mnogo igračaka. Ali sve imaju plave haljine. U pravu je! Moramo sve da ih raspakujemo i ponovo ofarbamo. Ali nemamo dovoljno vremena. Mogu ovo da rešim za 3 čas uz malo čarolije. A čarolija nije dozvoljena u fabrici patuljaka. Dobro, samo ću da pozovem Deda Mraza da mu kažem šta se desilo. Sigurna sam da će razumeti. Ne zovi Deda Mraza. A možda dadilja Šljivka može da koristi malo čarolije. Samo ovog puta. Dobro, prvo mi treba moj štapić. Zdravo, štapiću. Plavo u crveno. Ura! Hvala. Nije to ništa, stvarno. Samo prosta čarolija.
molim vas, stolicu za dadilju Šljivku. A šta je ovo? Jedna gotova, još 999. O. Plavo u crveno. Plavo u crveno. Plavo u crveno. Jao, dadiljo, tako ste strpljivi. Dobro je, zar ne? Da, dadiljo Šljivka, napravili smo patuljka od vas. Ja sam patuljak.